to je onaj neki najgori, neki pijani rođak na slavi ili neka osoba, sad lik, neki deda ispred sa pivom, ispred dragstora, to su stavovi tog dometa. Znači, problem je platforme. Problem je zašto osoba sa tim stavovima ima platformu. I to je pitanje za te, ja kažem pod znacima navoda, uvek moje kolege, pošto stvarno ne smatram te ljude mojim kolegama, kako neko koji je kolega profesor na FDU da takvom čoveku koji ima te iste stavove sve vreme, znači nije do njega, on je takav kakav je, kao prosto, kako mu da igra Srđana Aleksića u filmu o Srđanu kao o Srđanu Aleksiću. To je toliko duboko neetički čin, ali to niko ne vidi. To je sve iza zatvorenih vrata. I sve te moje kolege završavaju te svoje kombinacije ortačke i oni žive u svim ovim ekosistemima. Oni žive i u Vučićevom i rade, jako lepo rade. Znači, to sad neko može... Evo, koliko je bilo ljudi koji su govorili na protestima, koji su živeli od Vučićevih para i serije Vučićevih, nisu Vučićevi, naše su pare, to je zamena teza, u stvari to oni govore da su Vučićeve, ali su radili projekte koji su sa firmama koje su nekakvo SNS pranje para, poput tog Firefly-a ili kako god, znači bez konkursa dodeljivanje sredstava za neke fantomske serije, da bi se, ne znam, takmičilo sa nekim konkurentskim firmama i tako dalje. I oni će da pređu lepo iz jednog tabora u drugi tabor kad dođe ta zamena vlasti. Ja sam u jednom od prethodnih emisija ovde rekao, završit će se sve ovo, ja ću ostati na istoj poziciji. Ja isto neću da radim. A kao imamo nas koji nismo, imali smo te stavove malo čvršće, pa nismo radili. Razne stvari su nas nekako mimo išle za ovih 10 i plus, koliko su već godine na vlasti, ne smem ni da računam, 11. Jel' tako? Tako je, da. Dakle, mi smo plaćali cenu. I mi koji smo plaćali cenu smo skrajnuti nekako i nekako se u prvi plan uvek ističu ljudi sa kojima je lako dogovoriti se. A ti ljudi, kažem, žive i rade i zarađuju jako dobro i od RTS-a i od MTS-a i od svega toga. I onda se onda probude i onda eto budu opozicije jedan dan zato što kalkulišu da možda postoji 36% šanse da opozicija pobedi, pa šta ćemo onda da radimo kad ovi pobede. E dok smo društvo koje to dozvoljava, dok smo društvo koje to toleriše, onda ćemo da živimo i takve živote, bedne.